Sidi disi, ni za disi nisi. Impostor sindrom. Sindrom uljaza. To će biti današnja tema ovog podcasta, 4. epizode, a pre toga, dobar dan krastačići. Dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu Super kiselog krastavca ili ako više volite čorbe od kiselog krastavca. Kuvali smo čorbu, počeli smo da je kuvamo tamo negde od početka decembra, uveliko smo u januaru, snimamo 4. epizodu i treba da počnemo sa novom temom, ali pre nego što mi krenemo da pričamo o tome. Da, ne zaboravimo takođe da vas podsjetimo na početku da nas zapratite na YouTube-u, znači kliknite to dugmence subscribe, zato što ćete nas na taj način čuti i u budućnosti, i takođe na Instagramu i na Substacku ili Spotify-u. Tu su platforme na kojima objavljujemo naš sadržaj. Ako ste zainteresovani da nas čujete i u budućnosti, obavezno to uradite hitno. Da, i obećavamo na Substacku, počet ćemo da pišemo, bit će prvi tekst do kraja marta, obećavamo zvanično. Pisat ćemo nešto, random misli, random pa šta bude. Da, kad se desi neke nove uloge, kad se desi neki preselje u neku drugu zemlju, kad se desi neki novi posao, često sumnjamo u sebe, mislimo da nismo dovoljno dobri, osjećamo se kao prevaranti. Sad, ne znam da li to svako ima tako. Mi smo definitivno to imali i zato smo se odlučili da govorimo danas u ovoj epizodi o tome. A šta je to konkretno i kako se to zaista zove? Zove se impostor sindrom, to je moderni naziv, ili sindrom uljaza, ja mislim da bi bilo taj konkretan prevod na srpski. A šta je to zapravo? To je taj osjećaj nedovoljnosti i karakterističan je za ljude koji su uspešni takođe. Znači, u suštini je najkarakterističniji za ljude koji su ambiciozni, uspešni, i taj sindrom nedovoljnosti. Kada ste preuspešni i dalje sumnjate u sebe, ili ne morate da budete preuspešni, ali samo sumnjate u sebe i nikad niste dovoljni, vas prati na raznim aspektima života. Znači, to je posao, to je preseljenje u novu zemlju, i to će isto biti deo današnje epizode. Preselite se u novu zemlju, živite tamo već nekoliko godina i dalje se osjećate kao taj uljaz, i dalje mislite da ste mogli bolje da se integrišete ili na poslu, i dalje mislite da možete bolje, da niste dovoljno stručni za nešto. Znači, to se proteže u svim segmentima života i to je nešto o čemu mi dosta razmišljamo i pričamo i čitamo. Tako da smo se odlučili da to bude današnja epizoda. I sad jedan mali diskremer pre nego što krenemo da govorimo o svemu tome. Mi nismo stručnjaci, nismo psiholozi, nismo psihijatri, ne možemo da govorimo tačne fakte o ovoj pojavi, ali ono što možemo da kažemo jeste da podelimo lično iskustvo, da podelimo neki fun fact sa vama. Jedan od tih fun factova jeste da prvi put se impostor fenomen kao termin pojavljaju 1978. I to su u Americi tamo istraživali i neki od javnih ličnosti koje su izašle javno i rekle da ja sumnjam u sebe, imam impostor sindrom. Jedna od njih je bila Michelle Obama. Ali dobro, to je Amerika i sad nas ne zanima Amerika previše, nego da mi ipak više govorimo o nekim ličnim iskustvima i malo ćemo pričati o Balkanu danas. Ali da počnemo od toga, recimo, kako je to izgledalo kod nas koji smo došli da živimo preko, pa kad se pojavljuje prvi put taj impostor sindrom i kako smo uopšte čuli za to. I takođe razlog, osim toga svega što si rekao, zbog čega smo hteli baš ovu temu, jeste taj impostor sindrom koji smo mi imali i zbog čega nismo krenuli da snimamo podcast. I baš smo pričali, Željko i ja, danas, pre snimanja ove epizode, kako što se podcasta tiče, taj uljaz, osjećaj polako nestaje. I ja ga apsolutno nemam, mislim da si i ti isto rekao da ga nemaš. Znači, ja više ne mislim, jao, ko će ovo da sluša, jao, da li smo mi dovoljno stručni da snimamo podcast, pošto ne znamo da koristimo mikrofone. To je nešto što polako jenjava, a jenjava, zbog čega jenjava, to ćemo pričati kasnije. Da, jenjava zbog iskustva, jenjava zbog prihvatanja sebe i prihvatanja da ne moraš svaku veliku planinu da savladaš odmah, nego da ideš deo po deo. Dobro, posao, porodica, znači to sve nekako dolazi, postoje razni razlozi zašto mi imamo ili neki od vas imaju impostor sindrom. A na primer, izvini što te prekidam za posao, to je nešto, ja mislim, sa čim ogromna većina naše generacije, pogotovo ljudi koji rade u korporacijama, mada mislim takođe ljudi koji imaju svoje biznise i tekako imaju impostor sindrom. I ja se sećam prvi put kada sam počela da radim u korporaciji
imala sam tu junior poziciju i to je bilo neverovatno. Ti ljudi koji su bili na pozicijama iznad mene, moj tim lider mog tim lidera, meni su delovali kao da znaju sve. Znači, sve znaju, oni su tako savršeno pričaju engleski, znači nikom jezik engleski nije bio maternji. Savršeno pričaju engleski, savršeno komuniciraju na sastancima, savršeno komuniciraju generalno i tako mi se to činilo kao wow, oni znaju nešto što ja ne znam i oni su toliko daleko od mene i u tom trenutku taj impostor sindrom kreće da radi i tekako. A zašto? Zato što si došao u novu zemlju, zato što si okružen potpuno drugim ljudima, zato što nemaš iskustva u korporaciji kao što ja tada nisam imala i onda to sve mali ti sabotažeri kreću da te opsedaju i to, na primjer, kako poredim kako je bilo na početku i kako je bilo kada sam ja krenula da rastem u korporaciji, to je sve bilo manje i manje. Pojavljuju se reči poput, to jest misli poput, ne, ti to ne umeš, nema šanse da ćeš ti to moći, ma svi su drugi bolji od tebe, ma kako ćeš ti. I recimo, sećam se da prvi put kad sam saznao da postoji nešto što se zove impostor sindrom, to je već bilo kada, ja mislim da sam već došao na 3. poziciju u sadašnjoj firmi gde radim, znači postao sam već senior u toj ulozi i imali smo jedan sastanak sa globalnim leadershipom i tu je jedna jako bitna osoba iz globalnog leadershipa govorila o tome kako ona pre svega kao ženska osoba na liderskoj poziciji se nosi sa tim da isto ima probleme sa tim da se osjeća nekada nije dovoljno jaka, da nije dovoljno dobra, da takođe ima taj impostor sindrom. I to je bilo možda pre recimo 3 ili 4 godine da sam saznao da postoji nešto što se zove impostor sindrom i posle tog sastanka malo sam čitao o tome i onda sam shvatio da čoveče zapravo, ja sam to sve vreme imao na to što si spomenula. Prvo je ta juniorska pozicija kad dođeš u firmu, pa onda prvo cela ta komunikacija na engleskom, pa ti misliš, da će oni mene da razumeju, akcenat, da li ću dobro da sastavim rečenicu gramatički pravilno i tako dalje. Pa onda promeniš poziciju, postaneš popneš se malo više na lestvici i onda se opet pitaš, ma kako ću ja ovo, nema šanse, vidi svi bolje to rade, ja ću nešto da zeznem, ćutaću na sastanku, neću da lupim neku glupost. Konstantno se to pojavljuje, pogotovo na tim prvim ulogama na poslu, ali ono što sam primetio, a možeš slobodno da mi kažeš sad kako ti to vidiš, jer evo, mislim da oboje imamo iskustvo menjanja pozicija, bar 4-5 smo promenili u prethodnih nekoliko godina, taj osjećaj da to što zovemo impostor fenomen ili impostor sindrom, to ne odlazi. Ja to konstantno imam, na primer. Svaki put kad sam menjao poziciju, uvek je to bilo da li ću ovo moći, da sam dovoljno dobar. Ali, ono što sam primetio jeste da taj glas je sve više ga kontrolišem i mogu da se podsjetim starog iskustva u momentu kad sam sumnjao na sebe, da sam uspeo nešto da uradim, a uspeo sam zahvaljujući tome što sam jako glasno rekao, ok, ja ne znam ovo, treba mi pomoć, ili sam delio te neke velike zadatke na manje delove i onda ih savlađivao. To je ono što je meni pomoglo. Sad ne znam kako se ti osjećaš, ti si već sad promenila 5 različitih pozicija, je li to kod tebe isto? Da, to je sve stvarno nešto što ja jako verujem i istražujem o tome, da impostor sindrom, mislim, možemo ga zvati kako god hoćemo, to je, kao što si ti rekao, nova kovanica, to je samo nešto što postoji i postoji kod svakoga. Kod većine ljudi, mislim da postoji jako mali broj ljudi koji možda to nema, a možda nema u nekim segmentima života, ali ima u tom jednom. To je jednostavno taj osjećaj sumnje, to je ljudsko, pogotovo kada mi otvorimo sada Instagram i imamo taj telefon, imamo ga stalno u ruci, otvaramo ga i vidimo 2 miliona ljudi sa kojima se poredimo stalno. I zato mislim takođe da je taj sindrom i priča o sindromu, što je dobro, što postoji priča o impostor sindromu, mnogo više aktualna sada nego što je bila aktualna ranije, iako je sindrom, to je kovanica iz kada? 78. Nije to baš toliko daleko. Nije daleko, ali nemoguće je jednostavno da ti otvoriš bilo koju društvenu mrežu ili pričaš sa nekim ljudima ili upoznaješ neku novu količinu ljudi, novi posao, znači bilo kakva novo okruženje, a da ti nemaš neke sumnje u sebe, ma koliko ti bio siguran u sebe. Mislim da to nema veze sa samopouzdanjem,
nego ima jednostavno veze sa ljudskom prirodom i da to je mišić koji treba da se vežba, to jest to što bi sprečilo impostor sindrom je mišić koji treba da se vežba svakodnevno. Znači, teretana za impostor sindrom, da budemo malo fleksibilni, da znamo kako da ga hendlujemo. Apsolutno. A ono što sam htela da kažem za moje iskustvo ovo poslednje je zanimljivo zato što sam promenila potpuno sferu posla u kojem radim. Znači, sad sam prešla u fintech i nemam nikakva iskustva sa financijama. Dobila sam menadžersku poziciju tamo i okej, ja sam svesna toga da su oni mene zaposlili zbog menadžerskog iskustva, zbog tog operativnog iskustva. I ti ne možeš sa tim da se boriš, pogotovo u početku, jer ti vidiš, ti si navikao da si štreber, da znaš sve, da tvoj glas je postojan na sastancima, na primjer, sada pričam o svom iskustvu. I upravo svemu tome, prvih 6 meseci i više, ti imaš, to jest ja sam imala taj ogroman osjećaj impostora, tog nekog uljeza, i sećam se na tim sastancima, ja ništa ne razumem. Ja znam da je to sasvim normalno, da ja ništa ne razumem, ali se osjećam toliko ugroženo. Znači, kao da je taj moja neka vrednost ugrožena, zato što ti ljudi znaju, a ja ne znam, a zašto sam ja tu, vidi ova osoba zna mnogo bolje od mene, kako ću ja uopšte uspeti ovo da naučim sve, to je toliko komplikovano, i onda tako krećeš da praviš sebi haos u glavi i u tom trenutku bi trebalo to tvoje prethodno iskustvo da te posluži i da kažeš, ok, polako, ovo je nešto što se već dešavalo na svim tvojim novim pozicijama i znaš da će to da polako jenjava, ali moraš da radiš to i to. Znači, ta neka kontrola tog malog glasića koji pokušava da te sabotira je zapravo baš velika umetnost. I u ovim situacijama mislim da je isto dobro porediti se sa drugima na onaj dobar način. Dobro da kažeš sebi, ako je Pera, Mika ili Žika, ako su oni mogli, pa što onda ne bih mogao ni ja? A ako ne znam kako, onda ću da priđem Peri i da ga pitam, pa Pero, kako si to uspeo? Sigurno će imati neki savjet da mi da. Jednu stvar, mogu samo da ti kažem... Možeš, ajde Željko. Mislim, sad, jeste termin novijeg datuma, ali meni se čini, pričali smo danas o tome, da recimo naši roditelji i njihovi preci, prvo, živjeli su u drugačijem vremenu, koje je bilo manje obilno s informacijama, poslovi su bili drugačijeg tipa, manje su se menjali, bili su stabilniji. I onda si imao jednu osobu koja radi jedan posao, koliko, 20, 30 ili ceo život. I onda ti možda, mislim da oni, sad možda grešim, ali meni se čini da možda ti ljudi pre nisu imali ni priliku da razviju impostor sindrom. A gledaj sad naše generacije, millennials ili Gen Z ili čak, mislim i ovi pre nas. Ulaziš u neki posao, ulaziš u korporaciju ili bilo koji drugi posao. Tehnika se menja, tehnologija se menja, menjaju se procesi, menjaju se sistemi, menjaju se ljudi oko tebe i ti na svaki godinu do 2 dana ili menjaš poziciju ili menjaš proces u toj poziciji u kojoj si trenutno. I ti konstantno moraš da učiš i konstantno se pitaš, čoveče, da li ću ja ovo sve da postignem? I stalno je ta tvoja vrednost preispitivana. To si baš dobro rekao, jer ranije ti si zaposlan kao taj i taj, imaš celog života oko sebe istih 30 ljudi, sa kim se porediš, sa nekim tamo rođacima, bratom od tetke, komšijama i to je to, ali ne gledaš ti dalje od svog nekog sela. A sada, nažalost ili na sreću, uvek je tako i nažalost i na sreću, imamo sve te prilike i isto tako, dobro, sad nećemo da idemo u dubiozu, ali na sve to što si rekao, imamo sada taj period ogromnog individualizma, znači ljudi su jako, jako fokusirani na karijeru, pre nego na porodicu možda u 20. godinama, to ranije nije bilo tako. Imamo mnogo ljudi tamo u tom job marketu koji se dokazuju, koji traže nekako svoju vrednost kroz poslove i mislim da je zato impostor sindrom najprisutniji u poslu. A pomenuli smo to, taj impostor sindrom, kada se preseliš u drugu zemlju, da li ti imaš neka iskustva sa tim? Lično iskustvo, kad sam krenuo da učim poljski i onda kad se nađeš u društvu, recimo gde su dominantni Poljaci, pa sad oni uvek vole da čuju kad stranci govore taj njihov jezik, to mi je bilo frka, da li će da me razume, da li neću da kažem neku reč koja znači nešto skroz deseto i onda, neće me dobro razumeti, to uvek postoji. Mislim da je evo posle ovih 8 godina da i dalje imam
taj osjećaj, ne, ti ne govoriš dovoljno dobro ovaj jezik, nisi... Koliko bi trebalo. Neće me razumeti, nisi ti tamo taj native. U poslu, ono što smo već spomenuli ranije, da se ne ponavljam, ali mislim da uvek postoji ta neka senka, sad ne znam da li je to sa Balkana, iz porodice ili šta već, ali uvek postoji neka senka, moraš ti bolje, nisi dovoljno dobar, mora bolje. Mora bolje. To uvek postoji. Naprimjer, to sa poljskim jezikom, to je jedina stvar, ja mislim, koju osjećam aktivno, što se tiče uljez sindroma u Poljskoj, jer meni jezici generalno ok, jer uvek sam bila zainteresovana za jezike, da ih naučim, da vežbam. Naprimjer, ja mnogo slabije pričam španski od poljskog, a na španskom me uopšte nije sramota da ja lupetam. A mnogo si slobodnija sa španskom. Da, i mnogo sam slobodnija, idem često u Madrid poslovno, ja tamo pričam sa tim ljudima, što nemam blama, a na poljskom imam i takako blama. I to je sad povezano sa raznim nekim stvarima, živiš toliko dugo, a ne pričaš tečno poljski. Ili se desi mali neki trenutak kada ja nešto nisam dovoljno dobro rekla i tu baš osjećam to i onda budem kao, znaš, zašto nisi bolje naučila poljski, kao to je nekako ignorant malo, živiš toliko dugo ovde, trebalo bi da ga pričaš mnogo, mnogo tečno i tako dalje, tako da baš osjećam impostor Ulješčića što se poljskog jezika tiče. Legenda, da je tebe malo uteši, pa može. Može, Poljski je jako težak i komplikovan jezik. Znam ja to. Znam da je jezički struktura manje više slična sa našim jezikom, ali ipak ima tu dosta razlika, tako da budi nežna prema sebi, kaži bravo i polako, različe se. Pričam ja poljski i to si skroz upravo i mogli bismo da napravimo neku epizodu o tim lažnim prijateljima, jer ih ima mnogo, ali to je istina da je poljski baš težak jezik, ali u tom impostor momentu to ništa od tih činjenica za mene ne važi, nego samo ide taj self-shame, kao mogla si ovo bolje, zašto ovo nisi rekla ili slično. Je li imaš neku metodu kako se boriš protiv tog glasa kad on postane toliko glasan? Da li nešto, ne znam, da li kažeš nešto toj tvojoj esenciji, da li kažeš sebi nešto, na primjer, bravo legendo, ajde možeš ti to, ili imaš nešto drugo? Pade sneg sa krova. Da, naravno, imam dosta tih načina sa kojima se ja borim, kako se ja borim sa impostor sindromom, ali mislim da možemo o tome da pričamo na kraju. Može. Da pređemo mi na Balkan. Ajde na Balkan. Kako Balkan ima veze sa impostor sindromom? Ma gde ćeš bre ti? Ma ne može, ma kuci posao, ne znaš ti. Sidi ono što smo rekli, sidi disi ni za disi nisi. A šta ti? Ima mnogo veze i pokušavali smo se prisjetimo nekih floskula iz srpskog jezika, ne samo srpskog jezika, generalno sa Balkana, i stvarno ima uticaj to na koji, ne samo Balkan, nego na koji način smo mi odgajani, a sa Balkana uglavnom potiču, na primjer, sada milenijalci koji su negde vani i dalje se sećaju, iako su se odaljili sa Balkana, više možda ni ne dolaze na Balkan, to mora da ti ostane nekako urezano. Sve te neke rečenice koje su tvoji roditelji tebi izgovarali i koje su oni čuli kad su oni bili deca. Tako je, ali znaš šta mislim da je sad tu naša kultura, dobro, možda sad nije samo Balkan u pitanju, ali sad iz mog nekog ugla ono što sam doživao kao tinejdžer i dete koje je odrastalo u Srbiji, shvatio sam da naša kultura vrlo neguje taj kritički pogled na odgoj i generalno na svet i preće stvari da se kritikuju, dok recimo neke druge kulture, primećujem, evo čak i sad ovde u ovom okruženju gde smo, što se tiče poslovnog sveta, fokusiraš se više na taj recognition i više se neguje ta pohvala, da ti kažeš, ajde da, ne znam, uradio si ovo dobro, bravo, svaka čast, mnogo više toga ima, čini mi se, u zapadnoj kulturi nego kod nas. Kod nas je, ne, sedi ne valja, sedi jedan, sedi nije dobro, i mislim da to takođe doprinosi tome da ti isto imaš možda malo taj osjećaj da sumnjaš u sebe. To takođe možda, ne znam, možda je to posledica neke transgeneracijske traume ili šta već, da mi konstantno imali smo mnogo tih sukoba na Balkanu, 90-ih nije bilo lako, bilo je teško, trebalo je preživeti i tako dalje, da ti
kad izađeš iz tog društva, dođeš u drugu zemlju, ti moraš da se boriš, be čoveče, ti moraš da grizeš kao neki Da se lav. pokažeš, Da. aha. I takođe komunizam, ljudi koji su odgajani u komunizmu su odgajani na taj način, ne smeš da se ističeš, znači kao stopi se, stopi se, stopi se, ne smeš da se ističeš, kogod se ističe, u njega se prstom upire, to nije dobro, znaš, tu si, gde si, ajde, može uvek gore, dobro je to. I naravno da postoje, to sad malo generalizujemo, zavisi kakva je bila tvoja porodica u kojoj si, kakva je bila vaša porodica u kojoj ste odrastali. Naprimer, kod mene je to bilo neki miks i ono što sam isto istražila kada sam čitala o impostor sindromu, da je većina ljudi koji su odgajani na način da su jako puno preizovani, znači ti si najbolji, ti si najlepši, ti možeš sve, što je super i kao hvala roditeljima za to, da imaju mnogo veliku tendenciju da imaju impostor sindrom. Ja sam bila baš veliki štreber, bila sam uvek odličan đak, bila sam ćerkica zvezdica i tebe to prati, ti si tako preizovan kroz to detinjstvo i super, kao ne bih voljela da je drugačije. I ti onda rasteš sa tom mišlju, jao, ovo je dobro, ali kao uvek može bolje, kao gde su ta očekivanja, ne samo od drugih, nego to nekako postane baš usađeno u tebi. Da, postane deo tebe i onda kad se desi neki mali kiks, onda misliš da je to kraj sveta, tako da jeste lepo imati nekad i da failuješ, jer tako učiš kako da se nosiš sa svime, mislim, i sa tim impostor sindromom. A šta misliš, generalno, sad smo pomenuli Balkan, da li misliš da to ima veze sa podnebljem, impostor sindrom? I kao, razmišljala sam o tome, postoje mnogo uspešni ljudi sa Balkana koji su svetski ljudi, kao Novak Đoković. Da li Novak Đoković ima impostor sindrom? Novak Đoković ili Lepa Brena? Baš me zanima da li Lepa Brena ima impostor sindrom? Novak Đoković kao ide, razumeš, sa tom lopticom teniskom, ide tamo na Wimbledon i da li pre nego što on izađe tamo da odigra taj meč, razmišlja, jao, sidi di si mi, za di si nisi. Ili kao, da li sam dovoljno dobar? Sigurno da, zar ne? Gledao sam na YouTube-u, gostovao je po nekim raznim emisijama, imate jedan podcaster, Jay Shetty, i baš je tamo govorio o tome kako spominjao je ovo o čemu smo pričali danas, da i kod njega to dolazi iz tog perioda odrastanja u Srbiji, na Balkanu, i baš ima jedan klip gde on govori o tome kako je not good enough, da u smislu da ima tih misli, da to stalno se pojavi kad ide na neki veliki događaj u takmicu, odnosno ne, to se kaže meč, izvinim, molim te. Nemoj da se brukaš, mi smo zemlja tenisa. Da, kada ide na meč, da, naravno, postoji ta sumnja u sebe i, mislim, ali ono što mi se svidelo što je rekao, kako se on bori protiv toga, kako se nosi sa tim, da on posmatra sve te misli kao prolazne oblake. I da mu to pomaže. Sad, malo sam ga parafrazirao, tako da izvini Ole ako gledaš, ali dao si nam materijal i savet je da jako dobar. I stvarno je to super što ljudi koji su uspešni, kao što je on je samo jedan primer, pričaju o tome javno. Jer uglavnom ti misliš da ti ljudi nemaju strah ni od čega, da su to ljudi koji se probude i u fazonu su idemo radimo. Da, radimo, idemo, rokamo, možemo sve, a nije tako. Nije tako. Imaš dane kad si top, imaš dane kad si skroz dole sa energijom i misliš da ne možeš ništa, ali šta onda da radiš u tim danima? Kad se osjećaš, taj glas ti govori ne valjaš, nisi dobar, šta možeš da uradiš? Možeš da, na primer, recimo, ti si mi danas ispričala jedan jako koristan savet, ono što si radila sve vreme i što si počela da radiš u korporaciji, da pišeš svoje uspehe. Pišem svoje uspehe. I ono što sam samo htela kratko da kažem u vezi sa Balkanom i sa tim kako se prevazilazi to i da li je to samo sa Balkana, znači definitivno nije, jer što više ljudi upoznajem iz raznih krajeva sveta, to je nešto univerzalno. To nema veze sa Balkanom, da možda si podložniji ako si potekao iz takve i takve porodice, sa takvog i takvog podneblja, ali to nema veze nikakve sa podnebljem, sa zemljom, sa kontinentom, ni sa čim. Sada, ono što sam primetila, počela sam da radim kao coach sa ženama, uglavnom, koje se bore sa impostor sindromom i trenutno su na nekim srednjim pozicijama u korporaciji, da
žene koje su došle iz drugih država, na primjer sada u Varšavi imamo dosta ljudi koji su došli iz Ukrajine, iz Rusije, uglavnom imaju više izražen, to ne mora bude pravilo, ali ono što ja vidim trenutno, da imaju izraženiji taj sindrom kada menjaju pozicije, jer baš ono što se ti pomenuo, dolaziš tamo, pokušavaš da se dokažeš 200%, ne 100%, i imaš tu neku obavezu koja je potpuno izmišljena, znači tu obavezu niko tebi nije dao, ali ti moraš nekako da se dokazuješ. I šta ja savjetujem njima i šta savjetujem sebi svakodnevno kada zaboravim na to šta radi. I upravo to, da se zapišu, i to stvarno može da deluje jako glupo na početku, kao zašto bi ja to zapisivala, ali zapisuješ sve neke stvari na koje si ti ponosan na poslu. To će da ti služi, ako pričamo samo o poslu, to će da služi za neka pregovaranja o budućim povišicama i tako dalje, a služi za tvoj unutrašnji, za smanjenje tvog unutrašnjeg uljeza koji te sabotira, jer ti kada napišeš, ok, ovaj mi je dao pohvalu za nešto što sam pomogao, ova osoba je tek došla, ja sam obezbedio trening, ovo sam uradio, ti posle, ne znam, 3 meseca dođeš i pogledaš taj svoj mali dokument ili svoj mali papirić i ok, u tom trenutku si u fazonu možda ovo ništa ne valja, ja bi trebalo mnogo bolje, to ništa, verujte, ako vežbamo to i ako radimo to u kontinuitetu, u nekom trenutku impostorić kreće da bude manje i manje. Koliko već dugo to radiš? Radim dosta dugo, radim sigurno više od 6 godina i to je nešto što sam naučila u korporaciji, ali stvarno je, mogla sam da se povežem sa tim. Znači, ne mislim da sam to naučila isključivo u korporaciji, mislim da je to jednostavno radilo za mene i mislim da postoje i drugi metodi kako sebi da pomognemo. Ovo je sad specifično za posao, ali dobro, to je nešto što meni radi i pokušavam da ostanem pri tome. Dobro, ja to nisam još uvijek počeo da radim, ali počet ću, hvala ti na savjetu, a vi, dragi krastavčići, budite ponosni na svoje uspehe, tako ćete pomoći sebi, ako se možda slučajno borite sa impostor sindromom kao mi, zapišite šta ste to dobro uradili, postigli, ne samo u poslu, nego u životu, sve se računa, život je bitniji od posla. Za one koji studiraju, pišite pa gde ste uspeli da položite neki težak ispit, ne znam, ako se sećaš. I da ste uspeli da savladate neki deo gradiva ili šta god, ali ono što je najbitnije jeste ako osjećate to, a reći ćete nam, ja bih stvarno voljela da čujem od vas u komentarima, kada vas drma najviše, mali uljez, ako osjećate to samo znači da rastete i to sam stvarno 100% sigurna, kad god to osjećam, znači da sam u nekoj novoj svojoj eri, gde mi je dosta stvari nepoznato, dosta ljudi nepoznato, ugroženo se osjećam, to znači da rastem i to treba da prođe. To će proći. Sad si me podsjetila, ima ona priča sa jastogom, ja mislim da je jastog ili rak, ne znam tačno koja od tih živuljki, znaš da oni menjaju njihovu ljušturu, on raste i onda počne da ga žulja ta ljuštura i onda skine i onda svaki put kad rastemo onda osjećamo da nas tu nešto žulja, nismo u svojoj komfort zoni. I to je jako neprijatno. Da. I naravno ume da boli, neprospavane noći, sumnja, pa onda tu 1000 nekih filmova u glavi. Da, svi ljudi misle da sam glup, zašto sam ja došao u zemlju, kao čuje se, kada kažem 2 reči, čuje se da nisam odavde. Da, i to je sve taj jastuk koji se širi i menja svoj oklop. Da, ali to znači da rastete i mi rastemo zajedno sa vama, a da bismo rastli, šta treba da uradimo? Da nas se zapratite i da nam kliknete dole na subscribe ispod ovog videa i pišite nam šta biste voljeli da čujete u nekim od sledećih epizoda. I pišite nam takođe kako vam se sviđa ova tema ili teme slične ovoj, jer to je isto nešto što nas jako pokreće. I to je to. Ja mislim da smo za danas finito. Da, može jedan predlog što da slušate posle ove epizode, 2 numere. Neka bude prva Wendy, uljez mi se uvuko u cveće. Znači pustite na silence tamo na 20%, na silence, tihi mod. Performans sa šabačkog vašara, a druga Maja Nikolić i Varali me svi, pomožeš i ti. Varali me moja ljubavi. Ćao, Ćao.